Oliva, umisli da se skijaš. O, Popaje, kako bih umela kad nisam nikad ni pokušala. Pomoć! Pomoć! Dozvolite mi da vam pomognem. Eto tako. O, pa vi ste divni. Svakako, ja sam veličanstveni Pera, najbolji skijač na svetu. Gledajte kako veličanstveni Pera leti kao ptica. Nadam se da će jaje da snese kao ptica. O, Popaje. Vidite, mon chéri, prava simfonija lepih pokreta. Cvrc, i to mi je nešto. Pogledaj, Oliva, ovaj veleslalom sa dvostrukim okretom. Znači, priredit ćeš nam veliko iznenađenje, zar ne? Pa pridružit ću se tvoje lukavoj igri. U čemu sam pogrešio? Dame i gospodo, neka se takmičari pripreme za početak velike skijaške trke. Današnji favorit je svetski šampion, veličanstveni Pera. Ja sam senzacionalan. O, Popaje, Pera će učestvovati u velikoj trci. Prokletstvo, pokazat će tom brmljivcu kako se skija. Takmičari, zauzmite svoje mesta. Najbolji od njih treba i da pobedi. Pobedit ću, ja ću pobediti. Pripremi se, pozor, sad! Sad ću da poletim. Ne podnosim tog Popaja. Ove igre na snegu nisu baš nikakva veština. Jao, moje omiljeno piće, sok od spanaća. Popaj misli da me nadmudri. Ovo je moj najprljaviji trik. Prokletstvo! Ako Popaj ume nešto, Pera ume isto to. Doviđenja, Popaje. Doviđenci i tebi, Pero. Moram da pribegnem lukavstvu. Prevarit ću ga. A znači tako, to je medved. Evo ih dolaze! Ko li je pobednik? A sada da vam predstavljam pobednika. Ko bi drugi bio? Prevaren sam, prevaren! Napoleon je rekao, ne možeš uvek pobeđivati.